Da zima, posebno za najmlađe, bez snega, ne mora da bude dosadna, to potvrđuju u Ekološkom centru Radulovački. Šta će biti organizovano, ko može da učestvuje i kako, reći će nam Dušica Milenković iz pokreta Gorana Vojvodine. Dušice, dobro jutro, dobro nam došli. Tako je, dobro došli u našu emisiju. Dakle, kao što sam rekla, ne mora uopšte da bude dosadno kad ima raznih aktivnosti da se organizuju. Šta ste to skoro organizovali i šta je plan za neki naredni period? Ono što teče i što je počelo u oktobru, to su radionice za najmlađe. Učestvuju deca iz osnovne škole 23. oktobar iz Sremskih Karlovaca. I ovo je serija radionica u kojoj oni upoznaju drveće i parkove u Sremskim Karlovcima. Tu nema mnogo parkova, ima jedan Dvorska bašta, jedan park kod Bogoslovije, ali cilj je da oni tokom svih ovih meseci, koliko će radionice trajati, upoznaju te zelene stanovnike Sremskih Karlovaca, da ih na interesantan način upoznaju, da uče o njima, da crtaju, da zapamte njihove vrednosti i da na kraju ovog celog serijala mi dobijemo jedan album ili spomenar ili vidjet ćemo kako će to već izgledati, ali jednu priču o stablima koja rastu u Sremskim Karlovcima. Kako izgledaju te radionice? Sad ste spomenuli da deca crtaju, pretpostavljam. To su neki njihovi radovi koji definitivno tu su da podsete na sve dobrobiti životne sredine. A da li se rado prijavljuju, mališani? Da, deca se rado prijavljuju. To je termin koji svima odgovara. Subotom, kada nemaju obaveza, Ekološki centar je u centru Sremskih Karlovaca, tako da je zgodan za posjetiti i mi se uvek trudimo da to ne bude teorija, da ne bude prezentacija, nešto što decu ne zanima i za šta nemaju strpljenja, nego da uvek bude u kombinaciji sa šetnjama, odlaskom u prirodu, uvek nešto sakupljaju, uvek nešto od toga prave i na taj način bolje uče. Jer kad i dodirnete i pomirišete i nacrtate, fotografišete, ređate, lepite, mnogo bolje pamtite nego kada samo čujete šta je lipa, šta se od nje pravi. Su li to mlađi osnovci? Da, to su mlađi osnovci do četvrtog razreda. U stvari imamo dve grupe, do četvrtog i od petog do osmog druga grupa. A šta im je najinteresantnije? Šta ih to najviše raduje? Da li je to upravo odlazak u prirodu? Da li je to crtanje? Pretpostavljam da imate i raznih drugih radionica. Pa decu najviše zanimaju praktične stvari. To se pokazalo. Prošle godine smo imali Put oko sveta, seriju radionica. Njima je najzanimljivije bilo kuvanje tih recepata iz tih zemalja u kojima su putovali svake subote. Tome su se najviše radovali i to je ispalo da njima nedostaje. Ono što je nekad bilo domaćinstvo u školi, to je njima bilo jako interesantno da nešto naprave, da posle toga probaju i da se uvere da to nije teško. Na koji to način onda povezujete sa ekologijom? Pa to je bilo tokom putovanja u svaku od zemalja. Oni su učili i o arhitekturi, i o važnim znamenitostima te zemlje, o jelima naravno, ali i o prirodi. Uvek o nekoj reci ili nekoj planini koja je tamo, o nekom značajnom prirodnom fenomenu koji tamo postoji, tako da to je bio jedan kolaž. Vrlo su popularni i omiljeni među najmlađima i vaši letnji kampovi koji imaju vrlo simpatične nazive. Ljudi verovatno već i znaju za njih. Hoće li njih biti i ove godine i kakvi su generalno planovi? Hoće. Pokret Gorana već više od 25 godina organizuje letnje kampove. Mi ih korigujemo, modifikujemo svake godine prema potrebama dece. Od pre nekoliko godina taj sedmodnevni kamp je postao četvorodnevni kamp. Imamo kampove na različite teme, tako da oni koji više vole botaniku upisuju se na cvetoljuba i drvoljuba, oni koji više vole životinje idu na buboljube ili pticoljube i imamo jedan kamp prirodoljub. On je ovako generalan kamp koji povezuje različite oblasti, tako da učešćem na njemu možete upoznati više stvari. Isto tako imamo i kamp drugoljub. To je kamp za najmlađe od 6 do 8 godina, a ovi ostali su od 9 do 12. Drugoljub. Znamo da je uvek gužva na tim kampovima i vašim radionicama. Kako se deca mogu prijaviti generalno? Još nismo otvorili pozive, ali bit će kod nas na sajtu. Najavit ćemo na našim društvenim mrežama, poslati svima koji su do sada učestvovali, jer najbolja je preporuka od usta do usta, oni koji su već bili, njihovi braća, sestre, drugarici, drugovi iz škole se onda radije prijavljuju kada znaju da njima bilo dobro i da imaju dobre iskustva.
Još jedna omiljena stvar koju organizujete, to je cvetna pijaca koja obeležava određena godišnja doba. Hoće li biti i naravno prijedno? Da, u septembru, odnosno prošle jeseni, je započeo ciklus 20 godina cvetnih pijaca. Brzo je prošlo, od 2003. do 2023. svakog proleća i svake jeseni organizujemo cvetne pijace. Onoliko koliko nam vreme dozvoli i koliko izlagači imaju robe. Tako da ova jesenja je bila dobro posećena, prolećne su još posećenije jer ljudi više sade i više ukrašavaju svoje dvorište i terase u proleće. Tako da već krajem marta, početkom aprila počet ćemo opet sa cvetnim pijacama, pa ćemo uskladiti sa praznicima i slobodnim terminima. To će sve biti takođe objavljeno, znaće se kada su, ali uglavnom trudit ćemo se da bude svakog petka i subote. Da, kažete, cvetne pijace zaista i ono što nudite ukrasa i plato Spensa, tako da znamo da Novosađani obožavaju upravo kada sve to organizujete. Rekli ste 20 godina održavanja i postojanja cvetnih pijaca, ali takođe da spomenemo i još jedan veliki jubilej. Centar Radulovački je prošle godine obeležio 15 godina postojanja i rada. Šta nam to govori? 15 godina, tako je, 2008. smo otvorili prvo krilo, to staro krilo Ekološkog centra Radulovački, koji zovemo Fruška Gora. Namerno smo ih nazvali prema zaštićenim područjima koji se nalaze na području Sremskih Karlovaca. Novi deo se zove Dunav. 2008. otvorili smo centar sa željom da on bude mesto gde ćemo realizovati svoje ekološke aktivnosti, kampove, seminare, obuke i slične događaje, ali je on brzo postao i mesto gde i druge organizacije drže svoje programe i vremenom je on postao tesan. Grupe su se češće pojavljivale sa većim brojem i mi smo morali da u dvorištu sagradimo još jedno krilo, to je to krilo Dunav, koje je energetski efikasno, po tome je poznato da koristimo obnovljive izvore energije, geotermalnu energiju, solarnu energiju. Od prošle godine sami i proizvodimo energiju. 5 kW je to postrojenje koje se nalazi na našoj zgradi koja je do sale Košnica. Ovaj projekat je finansirao naslednik našeg profesora Radulovačkog. Ekološki centar Radulovački se zove po profesoru Miodragu Radulovačkom, koji je bio karlovački đak i koji je nama pomogao u izgradnji ovog novog krila. Njegov sin i njegov sestrić pomažu da se ta ideja nastavi, tako da su oni finansirali zatvaranje naše bine i stvaranje još jedne sale, to je sala Košnica, i pored nje na tom krovu se nalazi i solarna elektrana. 15 godina je velik broj. Mi smo se trudili da stalno unapređujemo objekat, da ga prilagođavamo potrebama gostiju koji su tu, potrebama i mladih i odraslih, i to je i odraz toga da sve što se tamo dešava je uvek usklađeno sa onim što je trend i što će nekako njima olakšati boravak. Tako da evo koristimo i ove zimske dane kada nemamo gostiju da poboljšamo uslove u sobama. Majstori su sada tamo, kreči se, renoviraju kupatila, takođe sredstvima profesorovih naslednika koji pomažu da se on održava. Nove generacije uđu u još lepši objekat. Da li onda možemo da zaključimo u kojoj meri ste uspeli da podignete svest o ekologiji među našim građanima, prvenstveno među decom, možda i najbolje krenuti od tih malih nauka? Pa da, teško je to računati, ali ono što znamo to je da puno dece koje nekada prođu kroz naše radionice i kampove, kada malo odrastu, vrate se ili upišu neke ekološke, biološke nauke i žele posle toga da se uključe i da pomognu. Sada smo recimo preko vikenda imali Goranski motivacioni vikend. To se dešava svake godine u januaru i traje od petka do nedelje. Tu svi naši mladi koji žele da doprinesu u ovoj godini, dođu da čuju rezultate od prošle godine, šta se planira za ovu i da nađu sebe negde, da vide šta bi bilo dobro da oni čuju, nauče u čemu da učestvuju. Tako da, eto, tu smo im predstavili dva Erasmus Plus projekta koji teku. Jedan se tiče rada sa mladim u ruralnim područjima i drugi je neka platforma za mentalno zdravlje mladih sa nekih 30 besplatnih programa kako mogu sami da pomognu sebi.
Hvala vam puno što ste bili naš gost i naravno nastavit ćemo da pratimo vaš rad s obzirom da je ova tema izuzetno značajna za sve nas. Hvala vam.